Ajde, slučamo, ajde. Ajde, slučimo. Beo. Ne. Kristina, i Svetoga Duha. Ajde. Pusti, moram pusti. Ali ovako se okreni da se ono... Ajde, Mohamad pusti. Čekaj. Što? Amin, vino. Čekaj da sećemo. Čekaj. Ajde, držite tatu. Pa pusti dole, pa ne. Neće. Ja sve. On se bolje da omi. Amin. Drži ga. Ajde, ti budi malo. Pisi. Ajde, malo. Višajte me. Ajde, malo. Ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Čekaj. Ajde, sad lovimo. Ajde. Ajde. Bravo, sad si živo i zdravo. Bravo. Zdravlje. Na zdravlje. To je to. To je taj rad. Kako se slavi prava, srpska slava, pravoslavna. Znači danas je dan Marije. E pa nek je sa srećom. Hvala.